Dobar dan, gledate emisiju Tesna koža. Ja sam Teodora Oreščani. A ja sam Mija Milić i danas u emisiji ćemo pričati kako internet, pritisci društva i modna industrija utiču na mlade devojke u razvoju i način na koji one percipiraju sebe i svoje telo. Svakodnevno smo bombardovani fotografijama i porukama kako treba da izgledamo, ali ko postavlja te standarde? U studiju sa nama su naše četiri gošće, Anja Slović, Milica Božin, dve devojke iz modne industrije, devojke studentkinje sa Filozofskog fakulteta u Novom Sadu, Kruna Pušac i Jelena Ražnatović, koja će nam danas pričati o njihovom iskustvu. Za početak ćemo zajedno pogledati eksperiment o tome kako ljudi doživljavaju različite tipove tela. Ovaj prilog je pripremila naša koleginica Jana Ćupović. Zdravo Mija, zdravo Teodora. Ja se trenutno nalazim u studiju gde se održava eksperiment za ove tipove tela, gde će pet nasumično odabranih osoba pogledati ove fotografije i izneti svoje mišljenje kakva je zapravo njihova percepcija o određenom tipu tela. Odgovori su tu. Fotografija broj 1 i fotografija broj 2 koje na izgled izgledaju veoma različito. Zapravo naši ispitanici su rekli da je ovo neki normalan oblik tela. Iako su rekli da je prva fotografija, to jest osoba na prvoj fotografiji veoma u treningu, opet su se nekako složili da ova dva tijela su tipična za žene u Srbiji. Prelazimo na fotografiju broj 3. Ova fotografija, za nju su govorili kako ima malo više masti, da je malo punija, ali da opet ima te obline. Fotografija broj 4 i fotografija broj 5 zapravo dovelo je do velike pobune i tu je dosta komentarisano. Za ovo su rekli kako je ova osoba na ovoj fotografiji veoma mršava, čak i premršava i bez grudi, kao i to da su komentarisali sam ten, znači veoma je bela, govorili su kako je kao neonka i slično. Dok fotografija broj 5 govori da je ova osoba bucka i dosta punija. I ono što bi još spomenula jeste da fotografija 5 i fotografija 3 ima sličnosti zbog same poze, iako su rekli da ova osoba ima više oblina i da je ova osoba dosta punija, ali su spomenuli da je ova osoba dosta samouverenija. Ono što bih još rekla da je neki zaključak ovog eksperimenta jeste da sam veš ili odeća u kojem se žene slikaju, fotografišu i poza u kojoj se oni nađu veoma mogu da utiču na to kakvu percepciju kod drugih osoba oni imaju. Ovako, Kruna, bih počela od tebe. Kako se tebi čini ovaj eksperiment i ti neki komentari koje smo mogli da čujemo? Da li stvarno misliš da samopouzdanje može da utiče kako je prikazano naše telo? Pa, eksperiment kao sam mi se dopao. Mislim da je bitno da se radi na ovakvim eksperimentima, da vidimo kako generalno ljudi gledaju na druge ljude. A što se tiče drugog pitanja, mislim da je samopouzdanje jedna od najbitnijih stvari. Što se tiče percepcije, mislim da je sam stav ono što prvo uočavamo. Jelena, što tiče tebe, budući da se ti baviš i plesom i glumom, i to su industrije gde često vidimo samo određeni tip tela, šta ti misliš o ovoj temi? Pa složila bih se sa Krunom, eksperiment je veoma dobar i trebalo bi možda i da se proširi i češće da se radi. Samopouzdanje itekako utiče na to kako nas drugi vide zapravo, jer ako se ja predstavim nesigurno, pa eto u samoj industriji glume i plesa, ako se ja predstavim nesigurno, to će se videti i onda će ljudi videti moje mane i oko čega sam ja nesigurna. Ali ako se ja predstavim sa puno samopouzdanja i kao neko ko je siguran u svoje telo, drugi neće videti nikakvu manu. Hvala.
Evo sada kada se osvrnemo na ovaj eksperiment, Anja, koliko zapravo te poze i odeće koju nosite utiču na to koliko, kako vas drugi ljudi vide? Pa eto, kao devojka iz industrije modne, mogu da kažem, mislim, to je svakako naš posao, da mi tu garderobu koju od dizajnera dobijemo, da prikažemo u najboljem svetlu i nije sve kao sa slike, naravno, nama se i kače štipaljkice, da to sve bude lepo zategnuto uz liniju tela, tako da svakako ono sa ekrana, i to treba ljudi svakako da znaju, nije kako je uživo, tako da, eto, treba da se ima svest o tome. Milica, šta ti misliš o eksperimentu i kako je u plus size modeling industriji? Pa u plus size modeling industriji se malo razlikuje nego u redovnom modnom svetu i eksperiment mi se jako dopao. Smatram da je veoma bitno čuti i druga mišljenja, ali slažem se sa Krunom i sa Jelenom. Jako je bitno samopouzdanje, pogotovo u plus size modelingu, jer vrlo često se dešava da odeća koju dobijemo bude mala i iako traže plus size modele, odeća nam ne pristaje. I kao što modelima kače štipaljke, namještaju odeću da ona stoji utegnutiji i ostalo, ja sam na više setova imala priliku da deo garderobe preskačemo jer ne mogu da ga zakopčam, da ne slikamo leđa jer na leđima ne stoji dobro, nije do kraja zakopčano. Kad sam slikala neki veš i kupaće, na određenim slikama sam donje delove morala da držim od tela jer su me toliko stiskali da je to se primeti na slikama, da ja automatski gubim samopouzdanje jer nije mi udobno, nije mi komforno i nije moja veličina. Tako da mnogo mi se dopada eksperiment i mislim da bi trebao možda i da se to sve još produbi da bi ljudi jasnije shvatili koja je to zapravo problematika. Upravo tako i mislim da ovaj eksperiment mnogo više pogađa žene nego muškarce i zbog toga su upravo one sa nama danas i u studiju. A više o tome će nam reći ovaj psihološkinja i psihoterapeutkinja Mirjana Beara Benjak koja može da nam pruži njenu stručnu perspektivu. Pojava da se brinemo o sopstvenom izgledu je mnogo češća kod devojaka nego kod mladića. Negde neka istraživanja kažu 4:1 da je zapravo učestalost te preterane brige o sopstvenom izgledu. Rekla bih da je to zbog toga što moderni mediji, društvene mreže i razni drugi izvori koje nalazimo u toj nekoj socijalnoj sferi negde šalju poruku da je zadatak devojaka i mladih žena da budu lepe. Pre svega da budu lepe. I to da budu lepe po određenim kriterijumima, po određenim merilima koji su popularni u trenutnom, recimo, nekom javnom prostoru. Anja, na koji način i koji su najčešći stereotipi sa kojima se ti nosiš kao deo modeling industrije? Pa, uglavnom, mislim, svima vam je vjerojatno poznato da ne jedemo po, ne znam, ceo dan. Mislim, to je glavno zapravo, već, mislim, i vezano za ovu temu. Mislim, to nije ni daleko od realnosti zapravo, jer devojka kad radi ceo dan, mislim, i svi kad smo u obavezama nekad prosto zaboraviš, znači ne padne ti to na pamet, ali svakako, nažalost, neki devojki idu u tu krajnost da namerno se izgladnjuju, mislim, dolazi onda eto tih nekih poremećaja, bulimije i tako dalje. Nažalost, toga stvarno ima. Iskreno nisam imala problema sa takvim stvarima, ali da se zadesi da od posla stvarno jedem tek uveče, mislim da to se ne razlikuje mnogo od drugih svakako. Nekad se prosto desi. Milice, da li je u plus size modeling industriji, da li su slični stereotipi ili pak postoje neki drugi, koliko je ishrana tu bitna? Pa u suštini, ja iz svog ličnog primjera mogu da kažem da vodim računa o ishrani zbog svog zdravlja i zbog sebe i drugi ljudi budu uvek u fazonu pa kako, kao ne vidi se, ti si kao debela, krupna, kako god. I onda ljudi jednostavno ne shvataju da ishrana može da se vodi računa o ishrani, a da ti dalje si krupan zbog nekih drugih stvari ili iz bilo kojih razloga i da je to nebitno, bitno je da si zdrav i to je to. Ali se mi srećemo sa tim drugim stereotipima u smislu da smo uvek nezdravi, da to kogo da je gojazan ili malo da se ne uklapa u te društvene norme i standarde, da tu nešto fali, da uvek ima neki problem, što je daleko od realnosti. Sad ćemo da čujemo kako modeling zapravo utiče na zdravlje. Promovišemo li time neke nezdrave načine života? I o tome će nam više reći Mirjana Beara Benjak. U suštini, mislim da je za mentalno zdravlje dobro osjećati se prijatno u svom telu.
Međutim, sad se onda opet postavlja pitanje koliko su osobe koje imaju previsok body mass indeks, odnosno koje su gojazne, koliko vode računa o svom fizičkom zdravlju. Jer znamo da je gojaznost povezana sa brojnim rizicima od obolevanja, od šećerne bolesti, od kardiovaskularnih problema i drugih bolesti koje su vrlo ozbiljne. Tako da i to naglašavanje gojaznosti kao nekog ideala može da bude opasno, pak sad opet i za fizičko zdravlje. Naravno i pretjerana mršavost nosi opasnost za fizičko zdravlje, pa čak kažu da je anoreksija jedina psihijatrijska bolest od koje može da se umre. I zapravo znamo za slučajeve i poznatih ličnosti koje su umirale od prosto neuhranjenosti. Tako da je zapravo neki zdrav odnos prema sebi i svom telu jako poželjan, ali takođe balansiran sa vođenjem računa o fizičkom zdravlju, o zdravoj ishrani, o vežbanju, fizičkoj aktivnosti i sl. Danas živimo u vremenu gde svako od nas ima neku društvenu mrežu i gde možemo da vidimo slike raznih tipova tela. Kako one utiču zapravo na našu percepciju viđenja samih nas? Jel utiču na vaše samopoznanje? Kruna, možeš ti pa Jelena? Pa u jednom momentu definitivno jesu. Mislim da sam kao i mnoge devojke zapala u neki toksičan krug followinga nekih fitness influencerki ili generalno poznatih ličnosti ili čak nepoznatih ličnosti. Gde sam se konstantno poredila s njima do te mere da sam ih pratila podsvesno samo da bi se poredila sa njima, ali mislim da je najbitnije to prepoznati i zaustaviti taj ciklus samopovređivanja. Ja sam to radila tako što sam otpratila te ljude i tako nisam rešila problem. Problem se rešava iznutra. Tako da najbitnije je raditi na sebi, raditi na samopouzdanju. Mislim da je najbolje kombinovati rad na sebi što se tiče i zdravlja, i fizičkog zdravlja i psihičkog zdravlja. Pa ja bih rekla također da sam upala u taj neki, što bih ja rekla, začarani krug. Prosto imamo razne društvene mreže, od TikToka do Instagrama, gde nam se plasiraju različiti tipovi tela. E sad, nešto je društveno prihvatljivo, pod navodnicima, nešto nije. E sad, kad se upadne u taj krug, ja sam isto sebe, na primjer, upoređivala dosta sa tim devojkama. I kao neko ko je krupniji, uvek sam se osjećala loše i uvek sam, ne znam, čak sam imala momente gde bih zaplakala i bila kao, zašto ja ne mogu da izgledam kao one. Međutim, što kaže Kruna, jako je bitno to prepoznati. Da ja nisam ona, ja sam svoja, dokle god sam ja zdrava, dokle god ja sama sebi odgovaram, to je najbitnije. Naša reporterka Lucija Zakarija razgovarala je sa bivšom učesnicom reality programa Survivor. Varija je prošla kroz izazove koje donosi javni život, uključujući diskriminaciju na društvenim mrežama. Zdravo Varija, hvala što se odazvala našem pozivu i što ćemo pričati na ovu vama važnu temu. S obzirom da se do sada tipovi tela u Survivoru uglavnom nisu nešto preterano razlikovali, a svi smo svesni stereotipizacije vezane za fizički izgled, da li se prilikom prijavljivanja susrela sa nekom vrstom diskriminacije na tu temu ili kada si rekla svojemu ja želim da se prijavim ili to slično, ili kada si izašla tek je došla do toga? Pre svega hvala ti na pozivu i jako mi je drago što pričamo o ovome danas. Svi ljudi u mom okruženju koji me znaju i znaju da sam završila DIV, znaju da sam se takmičila, da sam takmičarskog duha, šta sve mogu, oni su svi bili u fazonu malagan. Naravno da je moja mama bila jako protiv i jedino što mi je rekla, aj molim te, nemoj samo da se povrediš i pazi se zato što će, pripremila me da će sigurno biti komentara kada uđem i kad krene da se vrte slike takmičara, da će biti ružni komentare na konto mog fizičkog izgleda i rekla je dušo, ako bude samo na konto toga, ti si pobednik i to je to. Eto, ti si pokazala da se ne poklapa uvek taj fizički izgled i fizička sprema, a i kada si ušla, posle par poligona koje si odlično odradila, donala po NS-om plemenu, oni su ipak odlučili da tebe izglasaju kao najslabiju kariku. A možeš malo da približiš ljudima koji ne gledaju Survivor, kako je to izgledalo i kako si se ti osjećala u tom momentu? Baš sam se trudila te prve nedelje da pobeđujem, da bi imala ta neka, ajde da kažem, leđa iza sebe, kad bi neko rekao pa najgora si, ne, pobeđivala sam. Tako da je sigurno jedini razlog od početka za sve moje saplemenike, dobro ne baš sve, bilo to što sam ja dosta krupnija od njih, ali mislim da sam totalno pokazala da mogu da se nosim sa svojom kilažom.
E sad, tokom tvog učešća nizule su razni komentari, uglavnom vezano za tvoj fizički izgled, bez obzira da li si donosila ili nisi donosila bodove na poligonima. I šta te dočekalo kad se vratila kući? Šta si kad si otvorila Instagram prvi put? Kako si se osjećala? Kako se nosiš danas s time? Ali čitaš to i dalje? Znala sam da će biti podeljena mišljenja. Bilo mi je drago što sam čula da sam određene ljude motivisala. Primijetila sam da su mladi ljudi bolje reagovali, pošto moja majka, naravno, je pratila neke Facebook grupe gdje je shvatila da me ljudi 60 plus baš ne vole. I oni su stalno govorili kao šta će ona tu. To je više pogađalo, mislim, moje roditelje nego mene, ali priznaću da kad sam se vratila, bila sam malo opterećena. Svi mi budemo na početku malo opterećeni, šta, kako, znam da sam pratila Twitter, gledala sam šta ljudi pišu i to. Sad već baš manje, ali sam primijetila da i dalje tako prođe neka epizoda pa se ja spomenem, pa onda moram da čisto pogledam kao u kom kontekstu i tom. A jesu ti se javljala neke devojke, devojčice, koje su imale tih problema? Jeste, javljale su mi se pogotovo majke neke dece i isto moram da kažem da su mi se javljali roditelji dece koje sam ja trenirala. Mislim da mi kažu kako su ponosni na mene, kako im je drago što sam ja bila trener njihove dece i mislim da je to poenta koju sam ja pogodila. Ti si neko je u javnoj sferi doživeo to neko nasilje, verbalno, odnosno i eto, sajber nasilje. A da li se to dešavalo i ranije? Ja sam i u osnovnoj školi bila bila sam uvijek krupna. I trenirala sam 15 godina karate i nikad nisam bila dovoljno, to je bio problem, nikad nisam bila dovoljno fit za moju kategoriju, ako sam ja radila plus kategoriju i to nije bilo bitno. Ali uvijek sam bila kao gojazna. I na fakultetu sam čak bila jedna od, ajde da kažem, krupnijih devojaka, iako me to ni u čemu nije spriječilo, niti je to bilo kome nešto sad smetalo, ali od strane, na primjer, i nekih mojih trenera i tako, ja sam uvijek bila gojazna, krupna, nikad nisam bila ono što kao kako treba. I moguće da zbog toga ja naučena sam da kad neko me prokomentariše nešto, ja kao, i susretala sam se naravno u pevanju sa time, dešavalo se par puta da me ne pozovu neke kolege zato što sam kao debela, pa kao to ne odgovara, ne znam, gazdama, ne odgovara ovom onom. Jer kao pevačica sam, moram da sam ono što je stereotip pevačice. Naravno, ja želim da se potrudim i uvek izgledam pristojno i lepo, ali da. Šta nosiš iz tog iskustva? Moram da kažem da sam srećna što sam osoba koja je manje više stabilna, koju ne može toliko da poljulja, ali se stavljam sad i u situaciju da sam možda neka labilnija osoba, koliko bi to bilo strašno. A toga ima na sve strane. Nadam se da sam bar, eto, i tim učešćem digla malo svest o tome da nije u redu i da mora da se stavi tačka. Hvala ti, Varje, što si popričala s nama na ovu temu. Za mnoge, put ka prihvatanju sebe može biti dug i izazovan. Posebno u svijetu koji često postavlja nerealan standard lepote. Kruna i Jelena, da li vi smatrate da je kod vas proces samoprihvatanja završen ili je to više neki kontinuirani put razvoja? Pa ja mislim da taj proces nikad nije završen. Mislim da se mi kao žene i kao ljudi konstantno kroz život menjamo, sazrevamo, dobijemo bore, dobijemo na kilaži, mršavimo, gojimo se. Mislim da je to neki prirodni proces koji je lep i da se kroz taj proces razvije naše samopouzdanje i naša neka slika o nama i prihvatanje nas. Mislim da posle svakog, kao konačno, kao sad prihvatam sebe kakva jesam, promenim se i promenim se ka boljem. I opet moram, iako je ka boljem, da prihvatim to kod sebe. Tako da mislim da makar kod mene to je večni proces. Pa ja bih se isto složila. Mislim da kako se prosto fizički razvijamo, razvijamo se i psihički. I mislim da u svakom periodu našeg života, pogotovo kao žene, nekada ćemo sebe malo više da prihvatimo, nekada manje. Društvo se također zajedno sa time menja, tako i nekako naš stav o sami sebi. Ali mislim da na kraju dana je najbitnije prosto takve smo kakve jesmo i da sebe prihvatimo tako. Pre svega, hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Hvala. Nadamo se da smo našim razgovorom otvorili nove perspektive i podstakli na razmišljanje o važnosti ljubavi prema sebi i drugima i prihvatanju različitih jedinstvenosti.
Tek kada prihvatimo da svi jednako vredimo, možemo dalje da sagledamo naše vrline i mane i da naučimo da se prema njima odnosimo bez ikakve diskriminacije i predrasuda.